Pred vama je još jedno putovanje bulevarom. Dobrodošli. Zatekli smo je u velikoj crvenoj fotelji pored prozora sa knjigom na krilu, osmehom u očima i beleškama potrebnim za monografiju koja se trenutno piše. Iako je samo par nedelja pre našeg susreta čudnom igrom slučaja izgubila svoju prošlost, nismo bili lišeni njene prepoznatljive vedrine i pozitivne energije kojom je obojila ovu priču. Sačuvala je u sećanju mnogo vrednih i važnih uspomena, dovoljnih da je dobro upoznamo i oslikamo njen portret na najbolji mogući način. Iako nikada nije postala princeza Palate Arneri na Korčuli, imala je tu privilegiju da postane odlična glumica, stekne neprocenjivo iskustvo i bogatstvo duha, otkrije sve tajne Rovinja i bude ostvarena i srećna žena koja svoje želje izgovara naglas, svoje uloge boji smislom, a svoj život radošću. Svesna svojih mana, svog identiteta, sebe i onoga što je ostvarila. Njen najveći uspeh je to što je sve godine i životne periode ponekad i nesvesno prihvatala na pravi način. Mladalačka lutanja i burne emocije, velike ljubavi, patnje, nadahnuće unutrašnje slobode, veliku popularnost, priznanja, čak i negativnu stranu svoje lepote. A onda mir, stamenost i zadovoljstvo koje donosi pogled unazad. Jutro, podne i san njenog života. U njenom slučaju nije bilo potrebno preplivati Ohridsko jezero ni La Manche kako bi uspela u životu i oslobodila svoj talenat, ali je trebalo imati kormilo i sidro, svoju bazu i u srcu urezanu rečenicu ispravi se Nedo. Zbog toga njena prošlost ne može biti izgubljena. O tome je ova priča. Dobrodošli u Bulevar. Predstavljamo vam Nedu Arnerić. Hvala vama što ste me uvrstili u vaše goste, jer čula sam ko su bili gosti i u tom društvu volim da budem. Gledate Bulevar. Intervju koji je pred vama desio se u pravo vreme, pre svega iz razloga što Neda Arnerić u ovom trenutku prolazi kroz jedan izuzetno lep i važan životni period u kome je uspela da mnoge stvari postavi na svoje mesto, da rezimira svoje iskustvo, stekne mir i stabilnost i da sa radošću govori kako o prošlim, tako i o budućim godinama. Konačno je pronašla harmoniju kojoj je dugo težila i prihvatila svoju zrelost na pravi način. Optimizam i vedar duh je oduvek nesvesno nosila u sebi i smatra ih veoma bitnim faktorima koji su joj u velikoj meri pomogli da danas bude zadovoljna i nasmejana žena. To je očigledno deo moje prirode i očigledno da sam možda nesvesno negovala u sebi nešto pozitivno, shvatajući da je to jedini način da se kroz život prođe što lakše i što lepše. Znači, pogotovo sad u ovim zrelijim godinama, misliti samo pozitivno i zaista će onda da se događaju uglavnom manje više pozitivne stvari. Trebalo mi je dugo da to shvatim, ali sad ste me uhvatili baš u jednom periodu života kad sam dosta onako staložena, mirna, opuštena, kad se približavam negde 60. godini, kad razmišljam i sumiram šta sam sve prošla i shvatam polako kako treba lagano da se zaustavim, ne potpuno, treba i dalje da radim i da putujem, ali da više ne očekujem mnogo toga šta je bilo, bilo je, sad bi trebalo da se opustim i da uživam u ovom lepom životu što mi je neko tamo kosmos, ne znam, jako podario i da ga što više sa osmehom primam i da ne pravim od malih stvari velike probleme. I jednu širinu sam dobila i jednu blaženu opuštenost koja je stvarno težila ceo život. Sigurno da ranije nisam imala takvu sigurnost u svoja neka razmišljanja i puno sam lutala i bila nesigurna i lomila se, i, ali sad nekako sve je stalo na svoje noge i na svoje pravo mesto. I zato i postoji život, mladost postoji da bi čovek tražio, lomio se, menjao, istraživao, kopao, bio nesrećan, bio srećan, sve u ekstremnim nekim oblicima. A sad se sve svede na jedan tako manje više ravan, ali ne nezanimljiv pogled na život. I na. Znate, sve mi je jasno, ništa ne može više da me iznenadi. I čak i kad se desi neka lepa nova uloga, ne shvatam to kao sad ili nikad, nego opušteno, polako, bit će kako bude. Znači, u tom smislu se menja, eto, život čoveka, a pogotovo glumca koji je živeo onako malo
od danas do sutra svoje mladalačke dane. Rečenica šta je bilo, bilo je, koju je izgovorila u prethodnom delu intervjua, pokazala se kao dobar osnov za pitanje koliko je sa ove vremenske distance sve vredelo i u tom smislu Nedu učinilo srećnom i ostvarenom osobom. Koliko je uticalo na njen život i formiralo je u mnogim segmentima, na mnogim kako ličnim, tako i profesionalnim nivoima. Osmeh kroz koji priča o svemu, jednostavno nadahnuto i sigurno ponosno, govori u prilog tome da je uspela da ostvari većinu svojih snova i da je s razlogom stekla onaj mir i bezbrižnost koje je pomenula. Nekad, prosto kad počinjem da se sećam nekih svojih delova života koji je jako dugo trajao u smislu bavljenja glumom, u smislu javnog života, mislim stvarno to je ili hendikep ili sreća, ne znam kako da nazovem, kad bi od 12. 13. godine krećete da živite paralelna dva života, znači onaj intimni koji je samo vaš i neki javni, polujavni i tako dalje. Tako da je tu bilo stvarno svega i svačega i ponekad razmišljam kao da se meni to sve nije događalo. Kao da je to nekom drugom, o nekom drugom reč. Stvarno bi mogla da napravim podelu na jedno pet života, sigurno. U svakom slučaju to je jedan bogat život koji ima uspone, padove, traume, mladalačke suze, odustajanja i na kraju premošćavanje svega i evo me sada tu gde sam, onakva kakva jesam, vi kažete sa osmehom u očima, ako je tako, hvala Bogu. Neda Arnerić svoju karijeru nikada nije stavljala u senzacionalne i pretenciozne okvire, niti je od sebe, svojih uloga i popularnosti pravila famu. Doživjela je trenutke velike slave, osvojila niz značajnih priznanja, igrala i u danas čuvenim filmovima sa mnogim glumačkim legendama. Međutim, to nije uslovilo da izgubi objektivnu sliku o sebi i svom životu i da Neda Arnerić glumica uništi i izdeformiše Nedu Arnerić običnu ženu. Zato duhovito o tome govori, otkrivajući pritom mnogo o sebi i neprocenjivoj privilegiji koju joj pruža posao kojim se bavi. Ja mislim da to mistifikacije kao gluma, javni život, dvostruka ličnost. Mi smo ipak svi jedna osoba. Ja glumu shvatam kao svoj posao, ništa više od toga. Znači, kao što lekar radi u bolnici, kao što vi radite svoj novinarski posao, tako ja smatram svoj posao samo isključivo poslom. E sad, što je to jedan veoma zanimljiv i neobičan posao koji stalno provocira da po sebi nešto istražujete, kopate, onda koji vam ne dozvoljava da se uspavate na lovorikama bivše slave. Svaka uloga je ponovo iz početka dokazivanje, samopotvrđivanje, borba i nikad ne znate da li ćete ponovo dobiti ikad više bilo kakvu ulogu. U tome je draž ove naše profesije, ali mislim da sam ja jedna jedinstvena Neda koja radi taj posao vrlo profesionalno, sam jako rano počela i ako išta za sebe mogu sa sigurnošću da tvrdim, to je da sam 100%-ni profesionalac. Sigurno da mi je zabavnije i lepši život, mislim, u sve probleme koje sam malo načela, nego nekom ko radi u pošti ili u knjigovodstvenom nekom birovu ili ne znam ni ja u opštini sa gomilom papira. Mislim, moj život je, ovaj poslovni život je i zabava i smejurija i zafrkavanje i druženje i putovanja i sve to naravno doplemenjuje čoveka. Zamislite kad bi ceo život živela u jednom istom mestu, na jedno isti posao išla i ceo život radila s istim kolegama, kao što 99 profesija jeste. E, ja sam srećnik koji ima jednu blesavu, otkačenu malo profesiju i to je hvala na tome onome ko mi je to podario. A ja verujem mnogo u sudbinu, u sreću, nisam ja ništa ambiciozna ni bila, niti sada. Jednostavno su mi se stvari nameštale u životu, kao mnogima što se nameštaju lepše, ružnije stvari. Ali mislim da to sve negde već predodređeno, organizovano, da svaki čovjek zaista ima neku svoju sudbinu, karmu, nazovite to kako hoćete. Sledi ustajanje na desnu nogu i naglas izgovorene želje. Gledate Bulevar. Fi
Filmovi Jutro, Podne i San predstavljaju svojevrsnu trilogiju reditelja Puriše Đorđevića koja je odredila Nedin životni poziv, iako u tim godinama ona nije imala definisane stavove o tome šta želi da postane. Simboliku naziva ovih filmova u nastavku priče koristimo kako bi još bolje upoznali Nedu Arnerić i otkrili mnogo toga što čini njenu stvarnost, prioritete, senzibilitet, način razmišljanja, njene vrednosti i lepotu života. S godinama je shvatila koliko je važno da čovjek ima nasmejana jutra, da treba vjerovati u dobro i pozitivno razmišljati. Zato je i pronašla pravi recept za sjajno raspoloženje, vedre dane i lepe emocije. Poslušajte. Nisam ni to shvatala veći deo perioda sam se budila ono, šta ću, kako ću ovaj dan da proguram. A sada sam sve shvatila da kad ustanem, prvo pre jedno 10 godina rešila, apsolutno, iako nisam sujeverna, ustanem na desnu nogu i kažem svom psu naglas, dobro jutro Pajo, evo nama još jednog lepog dana. I to naglas izgovorim. I odjednom vidim da taj dan počinje da zvuči lepo. Onda odradim moju fiskulturu i na kraju se još na neki način izgovorim naglas želje za taj dan. Nekome. Ali naglas. I to što kažem naglas, verujte da se uglavnom i ostvari. Sve ono što u sebi muljamo, nešto prevrćemo, nije dobro. Treba reći naglas, danas je lep dan, ja sam zdrava, ja imam krov nad glavom, ja imam ovo, ja imam ono, zaslužila sam sve to, hvala ti, idemo dalje. Eto, to su neke stvari koje čovjek nauči vremenom da sam može da upravlja svojim životom, a ne kao što je bilo u mom životu, da je često život upravlja gnome. E, to više ne dozvoljavam. Hoću ja da budem gazda od svog života, od situacije u kojima se nalazim, od posla u koji ulećem i eto, to je to. Prethodni odgovor dokazuje da su i Nedina podneva prijatna, sunčana, ispunjena smislom i sigurno kreativnošću. Snovi više nisu veliki kao u mladosti i na početku karijere, ali jesu veoma važni i što je najbitnije realni. I posvećeni su onim najdražim stvarima, emocijama i ljudima koji čine suštinu života i sigurno njegov najlepši deo. Samo da budem spokojna i mirna i da živim nekako u saglasju sama sa sobom i sa okruženjem koje je oko mene. Eto, s poslom, s prijateljima, sa porodicom. Što manje trzavica i što više opuštenosti. Pored profesionalne, Neda Arnerić ima i svoju ličnu trilogiju koju oslikava u narednim minutima emisije, otkrivajući pritom šta predstavlja podne njenog života, kao i najvažnije iskustva i spoznaje koje je stekla kada je to podne prošlo i tako otvorilo vrata jednoj, čuli ste, blagoj i nasmejanoj zrelosti u kojoj ona uživa. S druge strane, čarobni i živopisni ambijent Rovinja u kome je provodila nezaboravna leta u velikoj meri je obeležio njen život i ona se i danas često vraća tom čudesnom gradu kroz pregršt uspomena i lepih sećanja koja predstavljaju neke od njenih najvećih dragocenosti i dokazuju da je od najranijeg djetinjstva imala bogat i ispunjen život. U svakom slučaju to bi bio taj slučajni susret sa glumačkim životom i sve što ide uz to. To je taj period djetinjstva, neobičnog, nesvakidašnjeg, koje je trajalo sigurno jedno dobrih 10 godina, jer ja još sa 23-24 godine sam bila vrlo, vrlo neozbiljna i nisam sazrela, verovatno zato što nisam normalno odrastala, nego sam preskakala faze, nisam išla u školu kao sva normalna deca, nego sam preskakala razrede. Nisam imala druženja baš mnogo sa svojim vršnjacima, tako da sam ja u 23. sebe uhvatila da sam još dete. Tako da imamo taj period devojaštva, detinjstva, kako god hoćete. I onda dolazi jedan malo teži period, jedno 2-3 decenije. To je kad sam shvatila da sam ja zaista glumica, da je to moja profesija zauvek. I kad sam shvatila da uz tu glumu moram ja još nešto da radim, jer ne smem sve da bacim na jednu kartu, to je vaspitanje malo činilo. I onda sam bila rastrzana gluma. Osmislila sam i tu galeriju koju sam vodila 15 godina. Još koje čime sam se bavila u životu, ne samo glumom, i imala sam strašnu tremu nad svakom ulogom i to je bila tragedija ako to nije perfektno i ako to loše. Tako da je to takav jedan jezgro, to je podne mog života, da kažem, ili da, to je podne mog života s trzavicama. I onda negde posle 40. ulazimo u ovaj period
kad se i uloge ovako prave same od sebe, ne znam ja kako, bez mnogo truda, kad se nižu jedna za drugom, pogotovo u pozorištu, a kad ih i nema, shvatam da to nije nikakva tragedija i da treba da ispunim samo slobodno vreme i da budem srećna što imam slobodno vreme i što znam šta ću s njim. Moj život zaista je, opet, vi me provocirate da kažem, pa bio je zaista bogat. Tako da i taj rovinj u koji se sad ponovo vraćam u ovom opuštenom stanju je za mene predstavljao svojevremeno izlazak u veliki ili ulazak u veliki svet. Ja sam tamo prvi put se družila sa rediteljima, glumcima, slikarima, mnogo starijim od mene, mnogo zrelijim, mnogo iskusnijim i pokušavala da uhvatim korak sa njima i naravno da to nije bilo prirodno i nije bilo moguće. Onda sam padala u teške depresije misleći da sam nedovoljno obrazovana, nedovoljno pametna, nedovoljno kao ličnost izgrađena, sve je to bilo u stvari istina. I želela sam pošto poto da stignem njih. Tu je bio Pulski festival blizu Rovinja, znači svakog leta. Opet neko samopotvrđivanje kroz toaletu, premijeru filma, kritike u novinama. Sve zajedno, to je sve normalno, ali ja bih voljela da se to više ne ponovi i mnogo mi je draže ovako sada kad samo odem na neka mesta u Rovinju i setim se, aha, ovde je pao prvi poljubac, ovde je pala ponuda za film. Stvarno je taj Rovinj dosta važan u mom životu. Dugo sam provodila vremena u njemu. Ovde sam se potukla sa bratom, ovde sam se izgubila, ovde sam se skoro udavila. Mislim, sve to ima svoju neku priču i uopšte, pošto nisam imala normalno detinjstvo, Rovinj za mene predstavlja nekako esenciju ili mog detinjstva. Na kratko, znači 3 meseca godišnje sam ja bila u detinjstvu, ali ne u Beogradu, nego u Rovinju. U narednim minutima, fatalna privlačnost. Gledate Bulevar. Oduvek se u Nedinoj glumačkoj ekspresiji naziralo malo tajanstvenosti, malo uslovno rečeno gordosti i individualnosti koje je ona nesvesno prenosila i na privatni život. Nikada nije bila otvorena knjiga i njene uloge, posebno na samom početku karijere, nose taj izraz prkosa i dostojanstva koji je uslovio da je i kasnije ljudi posmatraju kroz prizmu arogantne i nadmene osobe. Vremenom je postala svesna takvog stava, otkrila njegove uzroke i probala da ga koriguje. S druge strane, epitet fatalne žene i seks simbola jugoslovenskog filma koji je dugo nosila je često predstavljao teret koji Neda danas posmatra kao jednu vrstu anegdote, ali koji je ranije bio opterećenje jer joj je trebalo mnogo više vremena i rada da pokaže talenat sakriven ispod lepog lica. Shvatila sam ja već davno ko rekao, zašto se meni niko ne udvara? Zašto meni ljudi vrlo retko prilaze, bez obzira da li je udvaranje u pitanju ili nešto privatno. Vrlo, vrlo retko mi se obrate i u restoranu, i u kafiću, i na ulici. I onda su meni, moji prijatelji, otvorili oči, pa kaže, ne da ti imaš jednu takvu masku, kao da si strašno zatvorena, uobražena i da ne vidiš ništa oko sebe. I onda sam ja malo razmišljala i shvatila da je to istina i da to sve dolazi u stvari iz moje nesigurnosti, verovali ili ne. Ja sam užasno nesigurna osoba, sad naravno malo manje, i mislim da je to dobro. I mislim da je dobro da je čovek nesiguran, jer onda stalno traži više i kopa i nikad nije samo zadovoljan. I ta nesigurnost mi je navukla neku masku da sam možda malo uobražena, da sam malo iznad drugih, a ja uopšte nisam. Ja sam toliko jednostavna i obična i znam da sam topla, da volim ljude, da... I sad sam počela malo nekako tu masku da skidam sa sebe, jer više nisam ni nesigurna. I sad sam otvorenija i s ljudima, pa priđem ja njima ako oni ne priđu meni. Mislim da je to sasvim okej. I tako se moj život malo promenio. A sve je to zahvaljujući nekom razmišljanju, čitanju pametnih knjiga, druženju s pametnim
prijateljima. Ja sam mnogo patila, recimo što sam godinama i decenijama svrstavana u neke zgodne, mlade, seksi devojke. I sad ja kako da dokažem da ja nisam takva, nego da sam ja i pametna, i umna, i da mi možda trebaju malo teže, zahtevnije uloge, neću da budem više lepuškasta, plavuša, i borila sam se do 20 godina da ne budem ni seksi, ni zgodna, ni, i patila sam što me takvom smatraju, to jest kao to je neka etiketa koju su mi zalepili još u 15. 16. godini. A sada recimo, sadite kako mi prija kad kažu, pa Nedo, pa naša generacija je rašla sa vašim fotkama u kupaćem kostimu, Nedo, mi smo isecali vaše slike, gledali vaše neke ljubavne filmove milion puta i uživali u vašoj lepoti, u vašoj senzualnosti, u vašem seksepilu. Ja toga uopšte nisam bila svesna u vremenu dok se za mene, kad se za mene lepio taj prilepak seksi ženska, simbol, ex-ju, prva dama, ne znam ni ja šta sve, ali sad mi to vrlo imponuje i sad shvatam da je to okej, okay, da nisam morala baš toliko da se mučim. A ko zna, možda i trebalo. Možda bi ostali dan danas glupa plavuša da se nisam potrudila malo. Teški periodi nisu nepoznanica u Nedinom životu kao ni mnogi lomovi, patnje, sumnje, neuspesi i dileme. Sve to zajedno sa onim lepim što je doživela, prošla i ostvarila, sada predstavlja značajno iskustvo i još jedan putokaz ka ispunjenom životu. Iako je vrlo emotivna, nije od onih koji suzama rešavaju sve i nije dozvoljavala da loše stvari, uticaje i situacije u potpunosti razore njen temelj koji je uprko svemu oduvek imala, koji je stekla vaspitanjem i koji je s godinama i sama nadograđivala zadržavajući tako u sebi neke osnovne principe koje nisu mogli da promene ni porazi, ni manja ili veća slava, ni nagrade, ni uloge, ni rastanci, ni sreća, ni patnja. Evo u čemu se oni ogledaju. Onog čemu su me vaspitali pre svega roditelji i porodica, to je da uvek budem dosledna samoj sebi, da ne pravim velike kompromise, da budem poštena, časna i da ne nanosim nikome zlo. Najbitnije je to što sam uvek imala, to je opet vaspitanje, to mi je baka naučila, moja pokojna, imala sam uvek bazu svoju u životu. Znači, ja sam uvek imala nečemu da se vratim kad sve drugo ispropada, a to je porodica bila u početku, kasnije je bio moj stan i istorija umetnosti, znači neka rezervna profesija, prijatelji koji nisu u vezi sa mojim poslom. Znači, uvek sam imala gde da se vratim i da skupljam novo, na novo energiju ako mi je istrošena ili ako je nemam dovoljno. Znači, ja prosto savjetujem svim ljudima da ne hrle stalno za nečim. Treba isprobavati, treba praviti eksperimente, treba biti radoznao, ali mora da se ima baza iz koje potičete, u koju možete da se vratite i u kojoj možete ponovo da akumulirate energiju i baterije koje se normalno troše. Mislim da je zdravo plakati, ali ja nisam baš čovjek koji plače. Ja se zavučem u sebe, ja sam rak u horoskopu, ja se zavučem u svoju ljušturu i tu ćutim i treba dosta vremena da mi muka prođe. Mnogo bi bilo jednostavnije da se izvičem na glas i da se isplačem pred svima. Mnogo puta se čovjek oklizne pa padne, ali nije važno da pasti, treba padati, važno je dići se. Toliko je bitno ono što čovjek nosi u sebi i to nije fraza, mnogi će kažu jao sad ona, jao frazire, to je nemoguće. Vrlo je bitno da imaš pare, da imaš haljinu, da imaš cipele, da imaš auto, da imaš... A ja opet i dalje mislim da sam shvatila konačno da je to bitno, ali vrlo malo bitno. I da je najbitnije da se ujutru probudiš, pogledaš u ogledalo i da nemaš zbog čega da se postidiš. Kraj priče. U nastavku ispravi se Nedo. Gledate Bulevar.
Iako je u čuvenom filmu Ispravi se Delfina igrala ženu koja je pobedila kako prirodu, tako i sebe i za tu ulogu dobila Pulsku arenu, Neda Arnerić privatno nije iz te priče. U životu je sebi često govorila Ispravi se Nedo i tako nadograđivala svoje samopouzdanje, ali ipak ne spada u kategoriju ljudi kojima je svet mali i koji se upuštaju u nemoguće i frapantne situacije. I to govori mnogo o njoj, pre svega o realnosti sa kojom posmatra svoj posao, svoju stvarnost, sebe u krajnjem slučaju. Ne želi više od onoga što može da dohvati rukom, ne traži više od onoga što je dato i što je najvažnije, srećna je u svom malom ušuškanom svetu, ali to ne znači da nije borac i da okreće glavu od novih izazova. Naprotiv, uvek želi da ide napred, nije fatalista i raduje se promenama. E, vidite, tu mislim da ne bih uspela u tome. I toliko uporna nisam, toliko ambiciozna nisam, toliko veliku želju da pobedim sebe nemam. Tako da ljudi koji to rade u životu, da li metaforički, da li bukvarno, kao što je maratonska plivačica Tina Bojadži preplivala La Manš, pa preplivala Ohridsko jezero po najvećoj zimi, pa preplivala Nil, ili ljudi koji se penju nebu pod oblake da bi osvojili neke vrhove, ili ljudi koji idu protiv prirode da bi osvojili prirodu, to mi sve nije blisko i uvek se divim njima i mislim se šta ih vuče, šta ih inspiriše, šta im daje toliku snagu, to su nadljudski napori, ali oni su ljudi koji očigledno imaju višak energije i želje da pobede ovu planetu i da na neki način zagospodare njome. Ja sam više onaj mali mrav koji uživa u ovoj planeti i svestan je svoje malenkosti i svog malog mesta, zrnca prašine koju u stvari zauzimamo kao čovek, i zadovoljna sam time. Ne shvatam ništa baš tragično, jer ništa nije tragično, ali da idemo napred, da stalno se ide malčice napred. Pa čak i kao ovom svom miru, ja sam morala da radim na tome da bi došla do njega, i sad mislim da još nije dovoljan i da još nije zagospodario mojim životom, htela bih da budem još opuštenija i stalno hoću korak napred. Mali korak, ali važan korak. U jednom trenutku Neda je pomenula da je vaspitanjem stekla svest o doslednosti i trajanju. U nastavku razgovora nakratko produbljujemo tu temu koja se odlično nadovezuje na prethodnu priču jer nam otkriva još neke važne osobine ove glumice. Uprkos nesigurnosti, povlačenju u sebe i emotivnosti o kojoj je govorila, Neda se ipak nije stihijski prepuštala ni životu ni svojoj profesiji. Znala je da je potrebno uvek imati svetionik i da kontrola mora da postoji. A to su, pored ostalog, bile još neke dobre smernice ka zadovoljstvu i ostvarenosti. Poslušajte. Koliko god ja delovala jesam emotivac, ja sam toliko i racionalna, ja sam svesna toga, jer ne bih mogla inače da ovoliko trajem. Ja mora racio da kontroliše emocije, inače ne može dugo nešto da traje, a ja bih želela da moj život potraje još, kao što sam želela da moja karijera ipak bude dugačka. Tu je dosta upliva imao racio, koji je kod mene možda neprimetan, ali postoji. Ne možete dozvoliti da se ponašate kao parče papira koji nosi reka. Znači, kako krene reka, papir trp, pa potone, pa udari u stenu, pa na drugu. Mislim, mora neko sidro da se ima nešto, pa, ili neko kormilo, i onda vi plovite lepo sredinom reke, ravnomerno, i ne udarate o stene i o obalu i ne potonete i tako dalje. Znači, to je to, to je taj kormilo koje ja nazivam negde razumom, ne možda ni racijom, razumom. Ja sam razumna žena. Unutrašnji sklad koji se trudi da postigne i koji je većim delom već prihvatila, ipak nije potpun, i to je ono što Neda Arnerić još uvek zamera sebi. Impulsivnost, energičan temperament, delom i perfekcionizam su i dalje na jedan način kamen spoticanja koji joj ne dozvoljava da se potpuno opusti i prepusti uživanju u svakom novom danu i godinama koje dolaze. Svesna je da se neke stvari teško menjaju i da čovek ne može da pobegne od svoje prirode, ali se ipak trudi da koriguje svoje navike i u skladu sa tim način razmišljenja. Još uvek sam previše zahtevna prema sebi i prema vremenu koje posjedujem u smislu trošenja vremena. Ne umem još uvek da se opustim do kraja. Znači, svaki dan mislim da mora da se nešto važno uradi, jer inače život ti je podaren uzalud. Aman, više dosta je bilo, i kažu mi ljudi, opusti se, ženo,
sad ćeš još malo u penzionerske dane, uživaj malo u tome što si dobila u životu. Ne, ja moram da pravim spisak obaveza koje ću ispuniti sledećeg dana. Ali vidim da već se smanjuju ti spiskovi i da se sve više malo prepuštam, eto, danu koji dolazi i počinjem da učim da živim dan za dan, a ne da planiram nešto unapred, ne znam ni ja koliko. To užasno opterećuje, to užasno koči, to vas čini nezadovoljnim kad ne postignete sve što ste zacrtali i mislim da treba malo olabaviti. Možda je glupo što ću ovo sad reći, ali zaista kad počnu te kockice da se slažu, jedino što ne možemo nikako da zaustavimo, to je starenje, ali ne, ja nemam problem sa time, čak naprotiv, moja razmišljanja i o kraju života su vrlo pozitivna. Nego to zdravlje koje ne možemo da kontrolišemo, a ja osjećam prvi put da imam bolove, da ne mogu više da skočim, da ne mogu više da pretrčim, da ne mogu više lako da odjuškam u diskoteci 3 sata. E, to su neke stvari koje me malo koče i to je prirodno, ali vidim da je to novina u mom životu, ali morat ću da se naviknem i na to. Male stvari čine Nedinu sreću. Posle velikih uloga, uzbudljivog, dinamičnog i slikovitog života na sceni i pred kamerama, nestalnosti, popularnosti, važnih iskustava i spoznaja, onaj mir i stabilnost koji su očigledno okosnica kako ove priče, tako i njene stvarnosti, doprineli su da shvati koliko je važna ljubav, utočište i sigurnost nečijeg zagrljaja i dom kao simbol one baze o kojoj je pričala. Koliko posle svega samo to ostaje kao nepromenljiva konstanta i najveća radost. Pogotovo kad uđete u zrele godine, važno je da imate pored sebe prijatelja i čoveka, osobu koje do kraja verujete i kod koje nemate nikakve kočnice i gde ste opušteni maksimalno. Trenutno se najviše radujem svom novom stanu u kome se upravo nalazimo. Mislim da je jako bitan stan, kućica, prostor u kome čovek živi. Meni je jako bitan, mnogima nije. I za mene, ja mislim da počinje jedna nova faza života, jer sam iz prizemlja i kuće s baštom otišla na 4. sprat i sigurno će to promeniti i moj pogled na svet. Sledi Izgubljeni orman i Srećna žena bez prošlosti. Gledate Bulevar. Ovu prijatnu priču završavamo još jednom interesantnom anegdotom koja na izgled može da bude teška i poražavajuća, ali je Neda, zahvaljujući svemu što smo čuli u ovoj emisiji, zahvaljujući sreći koju je pronašla i nekim osobinama koje joj ne dozvoljavaju da bude pesimista, sve prihvatila sa osmehom i okrenula na vedriju stranu, pronalazići u tome istinitu pouku. Gubitak ormana u kome je ostala njena prošlost ukazuje na to da je ipak najvažnije ono što čovek nosi u sebi i da su na kraju krajeva ona najlepša sećanja uvek u nama, a da sve ostalo možda i treba da bude zaboravljeno. Pa eto, desilo se i to, ali morat ću zato više da razgovaram sa ljudima koji me znaju dugo i pamte. Moj život je bio otprilike u jednom ormanu, u smislu da je moja majka skupljala sve moguće isečke iz novina, intervjue, naslovne strane, fotografije iz filmova, sve to bilo svrstavano po kovertima, godinama i tako dalje. Znači, taj ormar je skupio negde preko 40 mojih godina života i taj orman je u selidbi nestao. Ja sam sad ostala bez mog života na papiru, ali ga imam u duši i srcu i to vrlo pročišćenog, pošto se zaboravljaju ružne stvari i možda i bolje. Ko zna šta bih sve našla u tom ormanu što bi me potreslo ili nateralo čak i na suze, jer bi me podsjetilo na ovo ili na ono. Ovako, ja prošlosti više nemam, a to je moja glavna filozofija, da probamo da živimo danas za danas, sad za sad. Da se ne oslanjamo mnogo na prošlost i da ne razmišljamo mnogo o budućnosti, jer i onako ne možemo da promenimo prošlost, a i ne možemo mnogo na sudbinu da utičemo.
Gledali ste Bulevar i Nedu Arnerić u priči koja dokazuje da sreća često podrazumeva to da stvari treba prihvatiti onakvim kakve jesu, bez želje da menjamo svet i budemo nešto što nismo. Samo tako s pravom možemo svoje želje izgovoriti naglas i verovati da će se one sigurno ostvariti. Pa čak i kada nestane orman prepun prošlosti, kada se izgube tekstovi, naslovne strane, fotografije, filmovi i neke materijalne uspomene, ostaje čisto srce i osjećaj ponosa jer se kroz život išlo uspravno. A to je verovatno najvažnije. Vidimo se za nedelju dana.